Čekaj, sad su samo dve kamere, jel? Jedan gost i to. E da, ja, dobro, znači ja ga radim, ne radim, jel da? Dobro, ok, znači sad su samo dve kamere. Ova je uprena u gosta, nema za mene. Znači, gledam ovu kameru, tako. Veliki pozdrav svim ljubiteljima basketa u Srbiji, Balkanu, a i šire, naročito danas šire, zbog još jednog internacionalnog gosta, samo jedan ovoga puta, ali neki kažu vredi za dvojicu. Sa mnom u studiju Stefan Stojačić i ne znamo dakle da počnemo. Ajde recimo da počnemo od ovih najnovijih dešavanja. Challenger u Novom Sadu, kako kaže FIBA, meka basketa 3x3, prvi challenger u Srbiji i u organizaciji, Stefane, tebi i tvoje ekipe, jel? Pozdrav pre svega, hvala na ovom uvodu. Mi smo prvi put organizovali taj međunarodni, da kažem, događaj, jedan pri FIBA svetskom World Touru. To je ovog puta bio challenger, vidjet ćemo da li ćemo skakati stepenice više, mislim da nekoliko godina svakako nećemo, ali negde smo, kad smo osvojili to svetsko prvenstvo prošle godine na Filipinima, gradonačelnik Novog Sada je izrazio želju da probamo da organizujemo taj jedan međunarodni turnir u Novom Sadu. Mi smo došli na ideju da je to svakako za prvi put bolje da bude Challenger, gde smo ekipe Novi Sad i Liman zajedno učestvovali u organizaciji, naravno s pomoć drugih, da kažem, i organizacija i sponzora koji su pomogli, pred svega grada Novog Sada i autonomne pokrajine Vojvodine, samim tim je i kako se i turnir zvao, Novi Sad Ultra Challenger bio, zato što je generalni sponsor bio Ultra Energy, tu su bili sponzori Promenada, pre svega tako bi i Opens koji nam je i organizacijalno i finansijski u svakom ruku pomogao, Max Bet, kladionica, voda, tako da kažem, stvarno smo onako zatvorili neku tu priču za prvi put kada je to trebalo da se napravi, stvarno smo imali neku podršku da se taj turnir napravi i, evo, kako svi kažu, ne bi ja kao organizator volio da pričam da je turnir prošao neko kao izuzetno i da je sigurno najposećeniji 3x3 događaj koji je do sad napravljen možda i na svetu, sad ne znam kako su ti reprezentativni drugi bili i ti master turniri, stvarno je ona posećenost. Na samim tribinama imali smo oko 800 ljudi, ali na tom video bimu koji je bio pored terena, stvarno je bilo onako, na toj finalnoj večeri je baš bilo onako prepuno. Tako da, eto. Izgledalo je kao spektakl. Reci mi što se tiče organizacije i svega toga, kakav je osjećaj kad si van terena, pošto nisi bio na terenu? Nisam bio na terenu, nastavljam ja do pre početka sezone, sam se povredio, da kažem, mala ruptura lista koja je na kraju ispala onako malo problematičnija povreda, tako da već dva meseca sam van terena, ali evo, trebalo bi koliko sutra, preksutra da dobijem zeleno svetlo da počnem sa igrom, tako da, eto, to je. Žurio sam da stignem da probam da igram kući na turniru koji organizujem, ali možda i bolje, možda bi organizacijan ideja posla je poprilično velik i to je, onako da kažem, jedna druga vrsta odgovornosti koja ume da umori i više nego igranje. Nije da se kažem da sam prvi put organizovao nešto, ali ništa ovog obima i ovako u nekoj sportskoj, da kažem, u sportskom duhu baš tolikom, tako da stvarno sam onako i ja presrećan i jedno veliko iskustvo za mene i moju ekipu i mislim za sve koji su učestvovali. Da se ovaj događaj, da ovaj događaj uopšte nastane u Srbiji, da po prvi put bude tu. Što se tiče Limana, polufinale, ispadanje od Amerikanaca. Jeste, stvarno onako i nesrećno i stvarno ekipa je uz, da kažem, dva povređena igrača, mene i Aleksandra Ratkova koji je slomio ruku, odigrala stvarno fantastično, svi su odigrali odlično. Imali su bukvalno dobijenu utakmicu u polufinalu protiv New York Harlema. Ali na kraju, eto, i neka i, kažem, i tom 3x3, onako, stalno se dešavaju te neke srećne, nesrećne okolnosti, gde su oni na kraju došli do te pobede i, onako, stvarno, i New York Harlem, čestito bi toj ekipi, stvarno su odigrali, onako, fantastičan turnir. Mi smo, na sreću, uspeli zbog toga što Novi Sad već ima obezbeđen Mexico City, da si sa tim trećim mestom odemo na master turnir, tako da je glavni cilj ispunjen, taj plasman u Mexico City, tako da, eto, i mi smo sad, evo, gde još da pomenem dodatno, imali novog igrača, Jan Tenga, koji je, pošto mi, sad ćemo i tu dalje krenuti u tu temu, mi kao Lima smo trenutno u Kini, ali da ne dužimo sad priču, on je Kinez koji je prvi put, da kažem, mi smo sad prva ekipa koja je iz Srbije, koja je uzela nekog internacionalca, pa onako malo čudno Kineza,
Tako da i on, ovo je prvi turnir da je on uopšte igrao sa nama, tako da mi smo onako zadovoljni. Uspehom, malo je žao za tom, za tim porazom u dobijenoj utakmici, ali eto, to je 3-3. I kakva je sad njegova budućnost, hoće li da ostane pri ekipi? Hoće, on je sada kako FIBA pravila nalažu, mi smemo da im registrujemo samo 6 igrača trenutno. Ja se nadam da od sutra prekstra već ja neću biti na listi povređenih, Ratkov je van terena, ne znam, 2-3 meseca. Tako da on je sad punopravni član ekipe Limani i ostaje sa nama celu ovu sezonu, tako da eto, on je neko ko je ravnopravni član sa svima nama ostalima i bori se za mesto u tih prvih 4 koji će igrati turnir. To je lepa internacionalna priča. Reci mi šta je sledeće za Limani? Koji je sledeći tvoj turnir? Moj turnir vidjet ćemo sutra ili preksutra, ja se nadam da ću igrati u Ulaanbaatar Challenger, ako dobijem zeleno svetlo s tim što, naravno, sledeće i zašto se spremam i uveliko treniram, je svetsko prvenstvo koje nas čekuje 22. juna. To je sledeći, možda i prvi turnir za mene u ovoj sezoni, vidjet ćemo još od sutra. Liman nastupa sutra na master turniru u Chengdu, to je drugi master. Na prvom masteru je moja ekipa izgubila u finalu od ekipe Rige, evo sad idemo na drugi master u Chengdu, gde branimo titulu od prošle godine, tako da vidjet ćemo sada, kažem onako, stvarno ekipa igra odlično, u odnosu na to da imamo i dva povređena igrača, stvarno onako čestitam i Kojiću i Vasiću i Maksimu Kovačeviću. I da vidimo sad kako će se Jan pokazati. Ali stvarno su onako izneli ovaj početak sezone odlično, tako da... U ovu trojicu definitivno ne sumnjam. Mislim, sećam se i prošle godine kada ste osvojili prvenstvo Srbije, na primjer. To je bila nezadrživa ekipa. Jeste, to prvenstvo Srbije je bilo nešto koje smo, mi smo sebi onako postavili cilj da osvojimo to prvenstvo Srbije, gde nismo... Mislim, mi smo onako mlada ekipa koja je tako 2017. počela onako baš aktivno da se bavi basketom 3 na 3. 2016. su bili ti sami početci kad smo se zvali još kao FTM, pa prešli onda na Liman zbog FIBE. Tako da smo, tako da eto, ove te godine je bilo stvarno to, taj cilj pik na tom državnom prvenstvu, tako da eto, to nam je pošlo za ruku na postanu prvaci države. Da, to je bila 2018. Reci mi nešto o početku Limana, 2016. Pa, početak Limana je onako jedna simpatična priča, zato što eto, ja sam prvi bio neko ko se već opredelio da se košarkom neće baviti, već sa 23 godine odlučio sam da prestanem da igram. Iako sam igrao i ovde u Kragujevcu, za Radnički Kragujevac, igrao sam onako Jadransku ligu u Zvezdi, posle bio kapitan u Vojvodini, u Megi sam bio kapitan. Ali sam onda došao na, verovatno tu je bilo lutanja raznoraznih psiholoških stvari, od toga da sam bio među najboljim nekim juniorima u Srbiji, došao do toga da sam doživio neki pad. Malo sam i ja izgubio motivaciju i volju, to je sve neka stvar koju mi se sad ne bi ponovila i sad sam onako da kažem mnogo iskusniji, pametniji po pitanju toga, ali tada je to nekom mladom čovjeku koji vidi da mi, koji onako treba da se brani od toga da neki ljudi, da neki drugi igrači počinju da ga stižu po kvalitetu, da on izdrži, da istraje. Ja sam malo se povukao u suštini, počeo da lutam, da me košarka kao malo manje zanima, otišao na studiranje elektrotehnike na FTN u Novom Sadu i tako je u stvari nastao basket 3 na 3. Pošto je Aleksandar Ratkov, koji je sa mnom u ekipi Limana, on me pozvao da igramo neki univerzitetski turnir za fakultetsku ekipu. I mi smo rekao, ajde, igrat ću sad s vama, što nisam igrao 100 godina košarka. To je 3 na 3 košarka, 5 na 5? Ne, to je 3 na 3. To je bilo 3 na 3 neki turnir, ja mislim da je to čak bio samo unutar Novog Sada. Posle smo išli na neki turnir u Beogradu, što je bila neka studentska organizacija, ne znam sad tačno kak, SOFA, da je bila organizacija, neki turnir, nije ni toliko bitno. To je bio prvi moj turnir u 3 na 3. I od tada je bilo kao, ajde igramo još jedan turnir, i onda smo te godine, ajde da kažem, onako u tom prvenstvu Srbije stvarno osvajali većinu turnira koje smo igrali. I eto, odatle je nastala ta ekipa Limana koja je u 2017. godine dobila i tu nagradu za najbolju ekipu, mislim za ekipu koja je bukvalno od nule stigla do trećeg mesta na svetu. Prošle godine smo završili i na tom prvom mestu na svetu, sad smo da kažem drugi, imamo sad tu raznih preplitanja, mi i ekipa Novi Sad, gde se taj svetski rivalitet vodi na lokalu u Novom Sadu, gde smo i napravili taj challenger koji je bio, kažem, i marketinjski pokriven time da se dve ekipe iz sveta bore kući. I eto, to su neki, da kažem, početci i kako je došlo sve do sada. Novi Sad je osvojio challenger. Jeste, Novi Sad je osvojio challenger i stvarno su onako odigrali odličan challenger.
naročito kada im dođe sad, ne, ono, svi igrači su stvarno fenomenalni, ali kada dođe Toma i Voševa, oni dobijaju jednu dodatnu dubinu u igri. Tako da, stvarno su odigrali dobro turnir. Meni i dalje žal što, kažem, Liman nije uspeo da dođe do tog finala, da ukrstimo mačeve, ali eto, bit će prilike sigurno ove godine da se još srećemo. Ako je bilo moguće, to bi možda bio još veći spektakl nego ovaj do sada. Ali niko nije bio iznenađen kada se Liman pojavio na velikoj sceni, s obzirom da ste iz Novog Sada. Rekao sam malo pre, meka basket 3x3, kako kažu ljudi iz FIBE, dakle, ne mi. Mi bismo možda rekli da je Kragujevac meka, ali nema veze, nećemo sad o tome. To bi bilo veoma diskutabilno, možda u organizacionom smislu, ali evo sad smo krenuli mi organizacijono malo u Novi Sad, da vam dajemo neke domaće. Ali stvarno što se tiče rezultata je fascinantno da imamo iz jednog grada dve najbolje ekipe na svijetu koje su stvarno prošle godine na svim turnirima koje su učestvovali, na svim masterim turnirima koje smo učestvovali mi ili Novi Sad, a to je turnir od strane nas i Novog Sada i tako da eto, to je stvarno jedna onako prava dominacija novosadskih ekipa na svjetskoj sceni. Mi se nadamo da se to tako nešto može ponoviti, ali evo već je od prvog turnira Riga uzela taj master na kom smo učestvovali i mi i Novi Sad, tako da eto, malo je to, da kažem, promenjeno. Konkurencija je svake godine sve jača i jača, sledeće godine su i olimpijske igre, ceo svet se podigao, 3x3 dobija nevjerovatan zamah. Mi smo tu, da kažem, donekle neki pioniri, naravno Novi Sad je pravi pionir u ovom sportu, mi smo onako, da kažem, kad je to ušlo u neki profesionalizam, već bili tu, tako da eto, to su neke stvari koje su nas, da kažem, i pokrenuli i koje su izdvojile taj Novi Sad, da cela FIBA priča o tom našem derbiju, koji se u stvari i najčešće u finalima dešava prošle godine na master turnirima, tako da eto, to je nešto zašto FIBA baš pominje taj grad. Da, definitivno. A što se tiče mastera koji je Riga osvojila, okej, nije bilo sreće, ali bilo je nekih titula, bilo je nekih challengera u Kini gde je i Liman uzeo i Novi Sad. Jeste, Liman je uzeo turnir u Kunshanu, tu smo osvojili stvarno, onako su odigrali, ekipa je odigrala stvarno odlično i onako relativno lako smo osvojili taj challenger. Ekipa Novog Sada je osvojila Penang, je sad Novi Sad, tako da oni imaju dve titule, mi imamo za sad jednu titulu, tako da eto, sezona je krenula, tek je počela, mi smo da kažemo onako malo, stvarno nismo imali od početka sezone sreće sa tim povredama, pošto sad imamo dva igrača koja su povređena. Nismo još ni jednom nastupili u punom sastavu, a kako stvari stoje, ni nećemo skoro da pred kraj sezone, tako da... Ali i to je sport i borimo se i mislim da će to sve biti kako treba. Stefane, sad bih te vratio jedno 12 godina u prošlost. 2007. juniorska reprezentacija i svetsko prvenstvo, ako se ne varam, baš u Novom Sadu, jel? Jeste. To je onako moja najveći uspeh u karijeri, mogu to da kažem slobodno, i najveće pamćenje koje sam imao 5x5, kada smo osvojili, predvođeni Miroslavom Nikolićem, osvojili to svetsko prvenstvo za igrače do 19 godina u Novom Sadu, gde onako volim da istaknem, sam bio jedini Novosađanin u toj reprezentaciji. I stvarno onako taj sam ceo turnir koji je protekao fenomenalno i sama ta finalna utakmica koja je onako ostala i meni onako u sećanju i moj kao jedan onako jedna od boljih utakmica koje sam odigrao u životu i možda utakmica po kojima dosta ljudi onako pamti je to finale protiv Amerike gde smo onako kažem ajde to ja ni ne volim više već ta priča stalno pominje gde smo se Steph Curry i ja čuvali međusobno tako da i ja sam izašao kao pobednik ajde tako da kažem mi smo izašli kao pobednici ta reprezentacija tako da to je stvarno onako jedan fascinantan uspeh nešto što će mi onako uvek ću moći sa, da kažem, sa onako prijatnim sećanjem da pričam o tome. I veruj mi da će ljudi uvek da te pitaju, jer dosta gledalaca naše emisije, bez obzira da što prate vrlo često basket 3x3, ne znaju zapravo te finese, ne znaju da je Stefan Stojačić čuvao Stefa Karija i zapravo izašao kao pobednik iz tog dela i Srbija koja je pobedila Sjedinjene Američke Države 2007. Dakle, svetsko prvenstvo, treba se pohvaliti čak i 12 godina kasnije. Pa, treba, naravno, eto, ja sam tad stvarno onako i bio možda i malo ranije sad, ja sam bio čak i mlađe, Milan Mačon Katnić i ja smo bili mlađi generacijski od... Mi smo 89, mi smo eto odmah dve nedelje posle toga osvojili evropsko prvenstvo u Madridu za 89. godište. Tako da, eto, to je stvarno neka onako lepa i, kažem, uspešan deo moje karijere, gde sam ja stvarno bio neko od vodećih igrača u državi u tom godištu.
mnogo se od mene očekivalo, taj možda pritisak je i doveo do toga da sam ja na kraju završio ovde u 3-3. Da sam ja sad, nakon igranja ovde u Kragujevcu Jadranske lige, pa sa toga gde smo Vojvodinu dve godine smo bili prvaci naše prve lige i dve godine smo obezbedili tu Jadransku ligu, na kraju se ništa iz tog, iz nekih viših razloga nije došlo do toj Jadranske lige, odlučio da prekinem i da se okrenem skroz studija, na što je u stvari bilo onako prisudan moment da bi se na kraju došao do ovog 3-3. Pa, mi smo, neki od nas naravno u basketu, bili smo razočarani kad smo čuli da si prekinuo košarkašku karijeru, ali smo bili oduševljeni kad smo čuli da si počeo basketašku karijeru, jer smo dobili jednog superstara. Mislim, imali smo naravno momke iz Novog Sada i bili su ultra popularni na svetskom nivou, ali nam je trebalo još i trebalo je neko da im bude pravi rival. I mislim da su pronašli pravog rivala u Limanu. U prethodnoj epizodi imao sam gosta iz Zemuna. Oni su im bili rivali pre dve godine, ako se ne varam. Ali onda kad se Liman pojavio, to je već bio pravi uvod za olimpijske igre i za nešto što nas čeka. I ovim bih prešao na reprezentaciju. Rekao si mi evropsko prvenstvo prvo, pa onda svetsko. Ne, prvo je svetsko 22. juna, evropsko tačno ne znam datum, ali evropsko je ove godine, pošto je FIBA sad donela neku odluku da će se pre prve olimpijade održavati tako na godinu dana. Sva ta takmičenja radi podizanja sporta i popularnosti i gledanosti, pošto te reprezentativne takmičenja su ekstremno gledane, to stvarno onako sve države se probude kada dođe da igra njihova reprezentacija. Tako da je to neki FIBA, da kažem, donekle marketinški potez da napravi sva ta takmičenja ponovo i naravno sledeće godine su te olimpijske igre koje svi onako žudimo za njima i koje su svima nama san da se ode na te olimpijske igre. Prosto ono, našli smo se na pravo mesto u pravo vreme, tako da tu smo da probamo da iskoristimo tu šansu. U kom sastavu će Srbija nalaziti? Pa Savez je doneo odluku da će reprezentacija Srbije biti ista kao što je bila na prošlogodišnjem svetskom prvenstvu kad smo osvojili zlato. To su igrači Marko Savić, Dejan Majstorović, Dušan Bulut i ja. To će biti ekipa koja će predstavljati Srbiju na predstavljećem svetskom i evropskom i kako bi stvari stajale, trebalo bi da bude ta reprezentacija ukoliko svi budemo zdravi i da ne bude nekih nepredviđenih situacija, da bude ta reprezentacija i naredne godine za te olimpijske igre. I kako je sad hemija? Dobro, njih trojica su jako dugo igrali zajedno. Kad si se ti priključio toj selekciji, kako si se uklopio? Pa to je čudno, naravno zato što je taj rivalitet između nas i njih, između Novog Sada i Limana uvijek bio onako nekako veliki, potencijiran od FIBA, naravno na kraju se napravio i taj rivalitet između mene i Dušana, gde sam ja 2017. godine dobio tu nagradu, iako smo završili kao treća ekipa, zbog toga što smo od nula došli do treće ekipe, dobio sam tu nagradu za MVP-a cele sezone. Prošle godine je on odneo MVP titulu cele sezone, gde sam ja bio prvi strelac i prvi skakač cele lige. I onda je tu prosto, eto, tako napravilo se tek da je FIBA onako u par navrata ispotencirala da je taj naš rivalitet, gde on, ipak ja moram priznati, jeste onako veća zvezda u smislu medija i svega toga i marketinški je stvarno onako neko ko je napravio imidž, da kažem, basketa i on sam je imidž po sebi, dok smo mi onako, da kažem, više neka ekipa koja je onako, ne znam kako to da definišem, onako malo poučenija, mi igramo, radimo, pa mislim u smislu, drugačije, potpuno iz drugačijeg sveta dolazimo i zato je taj rivalitet interesantan. E sad, što se tiče našeg odnosa u reprezentaciji, odnos je bio odličan zato što iz razloga što smo se, kažem, prosto reprezentacija je nešto što je iznad svega. Kad igraš za svoju državu, to je prosto neki viši cilj i nismo gledali te klupske stvari. Ja sam prihvatio svoju ulogu koja je trebala da bude. Prosto smo se uklopili, svako je negde svoj ego i svoj sujet usklonio na stranu, odrađivali zadatke kako smo se dogovarali i to je doprinulo da smo osvojili to svetsko prvenstvo. Mislim da će i ove godine isto biti tako i da tih problema, da kažem, egoističnih problema neće biti, tako da kad se igra za reprezentaciju to je onako svima nama čast i mislim da tu ni ne može da bude problem. Jesi li upoznat sa ostalim ekipama na svetskom prvenstvu? Jesam, svi se pojačaju. Prosto, eto, mi znamo sad tačno, nisam sad opet, ajde kažem, nisam spreman i ne znam s kim igramo tačno u grupi. Znam da smo s nama u grupi Amerikanci, koji su glavni rivali, prošlogodišnji finalisti Holandija. Tako da, eto, prosto i grupa sama po sebi će biti poprilično jaka, Holandija je ujedno i domaćin. Amerikanci dolaze u nekom sastavu koji mi do sad nismo videli, gde i dolaze Robi Hummel, bivši igrač Minnesota koji igra za Himki i Euroligu. Kari Maddox, jedan odličan igrač koji je igrao i u Nemačkoj prvoj ligi, koji je stvarno onako odličan atleta,
koji igra za Princeton, trenutno najbolju američku ekipu, i dva igrača koja se do sad nisu bavila s 3 na 3, tako da to je neka, da kažem, novost koju mi treba da vidimo šta će se desiti. Verovatno, pretpostavljam da će dovesti neke ozbiljnije igrače iz 5 na 5, ali i to je uvek mač sa dve veštice, kako će se oni snaći u ovom sportu koji su dijametralno suprotni. To je uvek mač sa dve veštice. Mnogi ljudi ne znaju zapravo koliko su dijametralno suprotni 5 na 5 i 3 na 3 i misle da ako uzmu 3 ili 4 igrača iz 5 na 5, koji su vrhunski igrači, i da im daju da igraju protiv neke stvarno uigrane 3 na 3 ekipe, da će da ih pobede bez problema, ali ti znaš da to nije slučaj. Pa čudno je, prosto, eto, basket je napravljen kao, basket je nastao na ulici. I to je glavna stvar i nešto što basketu daje tu draž, daje taj adrenalin koji su, evo sad, ljudi mogli da vide uživo to u Novom Sadu, gde je po velika razlika kad se gleda basket na televiziji i basket uživo, zato što basket uživo je tuča. Basket uživo je nešto što ti moraš ući s punim adrenalinom ili što ja kažem boli. Ne možeš, tebi je svaki kontakt je maksimalan, gde u košarci toga nema. Košarka je ipak gospodska igra u odnosu na basket i tu je najveći problem što igrači koji dođu iz 5 na 5 uopšte ne očekuju takve, da kažem, udarce i neke, kako kažem, takve sitne stvari koje su u suštini mnogo grublje nego u košarci i potpuno se izgube u nekih prvih mesec, dva dana kojim dok se bave sa 3 na 3. Tako da taj period adaptacije i kod vrhunskih igrača mislim da bi bio mesec, dva dana, pošto je potpuno drugačije, čak su i pravila za faul drugačija, tako da je to prosto nešto što moraš da se adaptiraš. Ono što sam ja ovom primetio je brzina. Naravno, i brzina s tim što je i brzina drugačija. U basketu je sve na kratko, sve je na jako je brzo, u smislu intenzivno je, nestaje se. Puls je drugačiji nego u košarci, nema vremena da se odmoriš, može se desiti 2 minuta da bez prestanka trčiš, da bez prestanka juriš. Trojka je, da kažem, dvojka je duplo više nego jedinica, prosto koš iz unutar 6.75 je 1, a ovde je 2, gde je duplo veća razlika, u košarci je 2 i 3. Gde je 50% veća razlika, tako da trojka je nešto što, dvojka je nešto što mnogo, mnogo doprinosi rezultatu i ekipe koje šutiraju su uvek nezgodne i uvek mogu da pobede i uvek se juri da se brane ta trojka i samim tim dolazi do toga neprestanog trčanja gde ti stalno posle svog koša moraš da juriš da neko ne ostane u dobroj poziciji za šut za 2 poena i to je razlika između basketa i košarka gde si ti automatski nakon napada u odbrani i to je onako da kažem nešto što podiže puls i daje problematiku bavljenja 3 na 3. Ok, i imamo adrenalin, imamo puls, imamo bukvalno neprestano trčanje, 15-20 minuta koliko traje meč. I onda recimo 2 sata pauze, pa još jedan meč. Pa 2 sata pauze, pa još jedan meč. Bude ponekad 6, ja sam igrao... Pa bude što se tiče naših domaćih prvenstava, bude. Tu se desi da bude i više od 6, ja mislim da tu bilo čak nekad i 7, 8, možda i 9. Bilo je raznih turnira gde se igralo na 2 dobijene, polufinale i finale, pa se to oduži u 6 utakmica. Ali na FIBA svetskim turovima maksimalno što može se desiti ukoliko ulaziš iz kvalifikacije je da prvi dan igraš 4, drugi dan 3, ali uglavnom najbolje ekipe na svetu koje uđu u direktan žreb igraju prvi dan grupnu fazu od 2 utakmice i 4 finale, polufinale i finale drugog dana. Tako da, ajde, ima taj period pauze i igranja. Teško je, kažem, uvek je taj treći basket onako jako, jako, jako težak, tako da, to kad kažem, uvek me često pitaju ljudi iz 5 na 5, kao, jel ti igraš u prvoj trojci ili si četvrti, ja kažem, tu nema izmjena iz razloga, zato što tu se bukvalno menjaš da preživiš. I to je glavna stvar, znači, ono, menjanje nije izmjena radi taktike, nego izmjena radi odmora, isključivo, i to je razlika između tog 3 na 3 i 5 na 5, još jedna. Stefane, imaš li nešto što bih želao da kažeš pored svih ovih mojih pitanja? Pa, mislim, mogao bih sad ovako da krenem da pričam, evo sad, šta bi još, onako šta je meni interesantno ove godine, prosto smo, eto i mi, kao ekipa Limana, otišli u Kinu, i mi sad trenutno živimo u Kini, ako smo i dalje srpska ekipa i ostaćemo srpska ekipa do daljnjeg, mislim, mi smo prosto Limani Srbije, ali smo dobili poziv od kineske reprezentacije, da odemo tamo i da treniramo njihovu reprezentaciju i do 18. do 23. i seniorsku reprezentaciju, da se spremaju za azijske igre na kojima su evo sad osvojili 3. mesto bronzanu medalju, što je do sad najveći uspeh kineske reprezentacije i da se bore za to mesto u Aziji na olimpijskim igrama i kasnije da probaju da naprave što bolji rezultat na olimpijskim igrama. To je onako još jedna
još jedna novina za tim Liman, da su oni otišli kao prvi tim koji je otišao da trenira i da radi van države, a da igra sezonu po celom svetu i teta, to je isto novina jedna koja je simpatična za pomenuti. Osim toga što imamo i Kineza u ekipi. Dobro, ih molim za reprezentaciju nikomu? On trenutno ne igra za njihovu reprezentaciju, on bi trebao da igra za reprezentaciju do 23 godine, pošto mi kad imamo, prosto i oni su registrovali svojih 6 igrača, kao što i mi imamo, mi smo prosto, eto, sticajmo okolnosti, došli do moranja da nađemo tog 6. igrača zbog dve povrede, tako da je on bio jedino rešenje zbog te, kaže, male problematike, da smo mi morali naći nekog ko je u mogućnosti da bude s nama u Kini, a ta viza koja je nama potrebna da bi ipak tamo radili i bili nije laka, tako da smo mi došli na ideju da to bude Kinez. Mislim da je to svakako jedna dobra odluka i neka odluka koja, da kažem, zajedno u svemu tome da smo mi sad tamo doprinosi dodatno i našim odnosima i da kažem, i po meni onako prvo što bih rekao, mi je simpatična odluka da dovedemo jednog Kineza kod nas. Su bile neke šale na tu temu? Prvo što mi pada na pamet je, okej, košarkaške ekipe dovode Crnce, a basketaške dovode Kineze. Da, pa bilo je onako, da kažem, mala šala, kao otko sad Kinez, to vam je neki marketinški potez, nešto. Stvarno nije bio marketinški potez, mi smo prosto, eto, došli do tog stica okolnosti da moramo da nađemo, izabrali smo Jana koji je stvarno onako jedan dobar defanzivac, ima malo tu jezičku barijeru trenutno s njim, gde on nije baš odličan sa engleskim. Mi se još malo, ja se pokušavam kao malo da učim kineski, mada je kineski najteži jezik na svetu za naučiti, verovatno. Tako da još uvijek imamo tu jezičku barijeru, ali ja simpatično je to na turniru, onako svi ti naši navijači, nakon što je on Jan prvi put igrao za Liman, onda je podno postao miljenih navijača, rekli su možda kao ima boljih, svi ste mi bolji od njega, on je najsimpatičniji. Onako on se stvarno onako iskreno trudio i stvarno je bio neko koji je onako izgoreo u toj želji, na kraju je napravio, da kažem, i to malu glupost protiv New York Harlema, gde je napravio foul koš sa dva bacanja, gde su nam na kraju uspeli da preokrenu i stvarno onako, da kažem, pojao se zbog toga, ali je prosto i to neko neiskustvo i nešto gde je on tek sad došao kod nas. Tako da onako stvarno je nekako svim našim navijačima, onako već posle jednog turnira, prirasta za srce, tako da vidjet ćemo kako će se sad odvijati. Evo sad već ima priliku za drugi odmah i master turnir u Chengdu sutra i prekstra. Interesantno, stvarno. Ovo bi možda bio dobar trenutak da pozdravim naše sponzore Steel Bowling, kao i za još neke vrlo važne informacije koje ćete dobiti nakon ove moje izjave. Pa možda. I odmorit ću malo samo Stefana, čisto prođemo kroz neka dešavanja koja smo propustili u prethodnih nekoliko nedelja. Dakle, nazvice smo već pričali Penang Challenger 12. i 13. Liman četvrtfinale, je li tako? Liman četvrtfinale, da. Tako je, Novi Sad je osvojio, tako da to definitivno ide u korist srpskog basketa. Imali smo Bukurešt 13. Gde je Avaj, takođe srpska ekipa, završeno prvo mesto. Imali smo šta si mi rekao, Challenger? Kunša. U Kini. Liman prvo mesto, a Ralja četvrt finala, ako se ne varam. I naravno u Novom Sadu, gde je Novi Sad osvojio, a Liman bio na trećem mestu na kraju, tako je. Harlem drugi, a Zemun četvrti. Jeste, i to je onako baš jedna nesrećna okolnost koja se tek kasnije ispostavila kao da ukoliko je Liman, da je Liman pobedio New York Harlem, Zemun bi takođe dobio kartu za Mexico City, tako da eto, mi smo sad malo napravili tu štetu i samom srpskom basketu time što smo izgubili, ali prosto eto, opet bi čestito ekipi New York Harlema, koja je, ajde, iz malo sreće uspela da pobedi, da se vrati iz već izgubljene utakmice. 21-20, gde je Liman u jednom trenutku, ja mislim, imao i 6-7 poena prednosti pred sam kraj, tako da eto, prosto. I tako se može izgubiti, tako smo i mi prošle godine par puta pobedili. Eto, sad smo izgubili, ali eto, to je sport. Šteta za Zemun što neće biti u Mexico City-u, ali naputovaće se i oni ove godine, definitivno. Hoće, svi mi koji se bavimo profesionalno i sportom se baš naputujemo, čak je nekad i preteško. Ali izdrži se. Reci mi, gde ste u Kini smešteni? Mi smo na našu želju, pošto smo mi onako dosta proputovali Kinom,
pa smo onako sve te gradove i tradicionalne i nove i ovakve i onakve prošli, i male gradove od 15 miliona i velike gradove 30, tako da smo došli do toga da smo, na kraju naša želja je bila, kad su nas pozvali iz Kineske federacije, da budemo smešteni u Šangaju, jer oni su nam tu želju ispunili. I eto, ja sad slobodno, onako, nakon skoro 2 mjeseca, 3 mjeseca života u Šangaju, mogu da kažem da je to meni onako jedan od najfascinantnijih gradova, možda i najfascinantniji grad koji sam vidio u svom životu, a dosta sam proputovao. To je grad koji stvarno onako ima 30-32 miliona ljudi, zavisi kako se, bukvalno kažem da zvanično ima 23, ali to je, ja verujem, preko 35 miliona. I grad koji onako stvarno živi konstantno, nema dana, nema noći, nema ničega, ali u suštini grad koji pruža sve mogućnosti i za maksimalan profesionalizam, a i za maksimalne ove neformalne stvari, tako da, eto, mi smo prosto tamo u samom gradu živi 3,5 miliona stranaca, tako da nije baš da smo onako okruženi Kinezima, samo, mada i Kinezi koji žive stvarno tamo u Šangaju su Kinezi na koje mi nismo navikli, to su onako, da kažem, internacionalni Kinezi koji se maksimalno trude da ispoštuju zapadnjačke stvari, kulturu oblačenja i ostalo, tako da malo Kina u Šangaju gubi taj tradicionalni smisao Kine, ali opet je nešto što je nama prilagodljivije i bolje za život. Ako se ne varam, Yao Ming je vlasnik košarkaške ekipe Šangaja. Jesmo, stigli smo da ga upoznamo, ja sam, evo, opet se pohvalim, kad smo još bili u pripremama za to svetsko prvenstvo, mi smo tada igrali protiv reprezentacije Kine, ta mlada reprezentacija Srbije, koja je tad kao bila B reprezentacija Srbije, igrala turnir u Kini, tad smo 2 puta igrali protiv Yao Minga, a i sad nas je on ugostio i doveo kad smo bili prvi put. Ja ne znam da li je on vlasnik Shanghai Sharks, ali on je tamo bukvalno onako bog. I on je neko koji je onako njima oličenje i sporta i svega, ono, prvi čovjek koji je, mogu da kažu da je kao, što se tiče sporta, popularniji od Bruce Lee-a, tako da Yao Ming je njima stvarno onako sve, naročito sad kad je ušao u kuću slavnih. I evo, kada se dotaknemo sad i opet tog NBA-a, kad su mi postavili pitanje šta misliš koja je NBA ekipa popularnija nego sve ostale zajedno u Kini, tako naravno Houston Rockets. I to je neka, to je ekipa koja apsolutno vlada tržištem u Kini, bukvalno ono, Houston Rockets i sami održavaju. Evo, vidiš, zato su možda ljudi pomislili da dovođenje kineskog igrača bio marketinški potez za Liman. Pa da, vidjet ćemo, možda će se ispostaviti kao dobar marketinški potez, mada mi smo stvarno to onako, kad smo svi zajedno seli i razmišljali da nam treba neko ko će biti s nama možda i ostatak sezone, ko će verovatno imati ulogu i da igra, neko ko bi morao da trenira sa nama, a ne neko ko bi samo dolazio na turnire, tako da smo se odlučili za njega. I verujem da će to ispasti dobra odluka u oba smjera. I to marketinški, što nije u startu bio samo cilj, naravno postoji i to negde u glavama, ali i s igračkog plana, zato što mislim da je on sasvim dobar košarkaš i fizički da može da isprati zahteve 3x3. Reci mi, kako je selidba u Kinu uticala na tvoj privatni život, pošto znam da treba da postaneš otac? Da, za mjesec i pol dana treba da postanem otac i to je bilo onako isto zajednička odluka. Moja ženina, onako čudna je bila, i ona gost kod mene sad u Šangaju, mjesec dana je bila tamo, koliko mi Srbi možemo da odemo bez vize turistički, ali naravno ne možeš da se baviš ničim. Tako da, eto, neki planovi su, vidjet ćemo kako će se to razvijati, da li ću ostati tamo do olimpijade ili ću se ranije vratiti, možda će i ona otići. Samo kažem, čudno je, ali svakako mi za vreme sezone smo jako malo u Srbiji, tako da je to bila neka odluka, ajde, tako već idemo kad sam već tamo, da kad imamo već tu šansu da cijela ekipa ode tamo. A ovo, kažem, usklađujemo, naravno malo je onako, da kažem, čudno. Sad se ja na sreću povredio, pa sam sad više tu. Tako da je, ajde, ispalo i to onako, da kažem, solidno. Tako da, eto, imam punu njenu podršku što se tiče toga da odem tamo i bez toga ne bi to bilo ni moguće. Definitivno. A spomenuo si da ste retko u Srbiji, kao Liman. Na koliko srpskih turnira ćemo moći da vas vidimo ove godine? Pa, na srpskim turnirima, evo sad smo igrali Novi Sad, vidimo u pregovore smo da li ćemo igrati Beograd Challenger, ja se nadam da ćemo se pojaviti, kako bi stvari stoje, trebali bi da branimo tu titulu od prošle godine na finalu Srbije i vidjet ćemo da li ćemo biti u mogućnosti da nastupimo na još nekom turniru. To je nešto što smo mi ove godine imali u planu. Mi smo u startu, ono, rekli javno da mi tamo idemo, da je nama problem dolaska, prosto mi kao ekipe koje smo igramo na tom svetskom vrhu,
smo ipak ekipe, naročito mi i Novi Sad, koji imaju toliko turnira da svaki vikend mi faktički skoro možemo da igramo, ajde da kažem nekad u dva vikenda, ali prosto vikend za vikendom je prenaporno, naročito zbog tih putovanja i ti odigraš uglavnom pet basketa za taj turnir. Tako da je nam onako i svaki taj odmor presudan, tako da eto i mi smo onako, malo ćemo možda redukovati to igranje u Srbiji, što je meni donekle i žao, ali prosto eto, takve su tice okolnosti i mi smo procenili da je za nas kao ekipu bolje da ove godine budemo tamo u Šangaju. Reci mi još jednu stvar. Challenger u Novom Sadu je bio Ultra. Da. Ultra Energy sponsor, ali pored sponsorisanja Challengera, dobili su i zaštitno lice. Jeste, to mene su sad po prvi put da neki brand tražio meni da budem zaštitno lice Ultra Energy, tako da je to od ove godine i za ovu godinu ću ja biti zaštitno lice Ultra Energy, tako da eto, to je prvi put da ja imam neki marketinški podvig tog tipa, tako da vidjet ćemo kako će to ispasti. Za sad, ja kažem, i oni su stvarno i pomogli što se tiče organizacije tog turnira, naravno dobili su i tu promociju, da su prvi turnir koji je ikad organizovan u Srbiji, ima njihovo ime, tako da za sad mislim da ta saradnja sa njima izuzetna i na obostranu korist i zadovoljstvo. Stefane, to je bilo to što se tiče mene. Hvala ti puno na gostovanju i nadam se da ćemo te ugostiti još neki put u budućnosti. Hvala vama na pozivu, vidimo se. Bilo je zadovoljstvo.